ja sam Luka Kopić, Kope, imam 25 godina i bavim se repom. Najprije u biti svaki put ono, pišem neki vers, nekad bez bita, nekad na bit. Sad u zadnje vrijeme ima dosta ljudi, skupo se Fix radi bitove, Hetrik radi, imamo i kao nekakvu grupu i YouTube kanal pod imenom Reptital, Domep, Hetrik i ja. Sad u biti planiramo isto još neke projekte i Mance i ja raditi i tako. Tako da ono, radi se stalno nešto, ali zbog ostalih obaveza ono, teško je cijelo vrijeme biti ono, tu i izbacivati često nešto. Tako da onak, postepeno ono, ide, ali može to i bolje i više, ali ono, koliko uspijemo i koliko stignemo. Sad ono, bilo bi super da u Požegi imamo ono neki prostor za probe i šta ja znam, ono, prije smo imali Ledaru i to je bilo vrh. Jer mogu si se ono skupiti i odmah ti je zanimljivije raditi, imaš više inspiracije i uvijek je bolje kad ima više ljudi na okupu i kad se radi nešto. A sad ovako ono, dosta je to sve mlako još i ovaj COVID odgodio je ono hrpu tih nekih stvari koje su se mogle dogoditi, neki koncert i tako šta ja znam, a bit će tog svega. Neke ljude jedva prepoznam, a neke prepoznam, vozdra nisam ljen, nek sam ušao u zemlju.